Žene na selu su previše opterećene, posebno ako su zaposlene, a pored redovnih obaveza aktivne su i na poljoprivrednim gazdinstvima. Cilj lokalne samouprave da ih ne samo povodom 15. oktobra, Međunarodnog dana žena na selu, poseti, već da ih motiviše da se osnaže i budu aktivne u svim društvenim tokovima, naglasila je prilikom obilaska Udruženje žena Jasika gradonačelnica Jasmina Palurović. Ovo je prilika da danas posetimo jedno udruženje, veoma aktivno udruženje žena Jasika, koje mogu da posluže kao primer i ostalim udruženjima, ali i ostalim ženama na selu, da mogu da budu vrlo aktivne, da se druže, da pokažu i ono što drugo znaju i što se interesuju i što im je negde možda ljubav, da kroz svoje ručne radove, kroz likovne radove, kroz svoje kreativne ideje se izraze i na taj način pokažu da žene na selu itekako imaju šta da pokažu i ženama u gradu. Morala bih da naglasim da je po nekim statistikama učešće žena na selu veoma malo što se tiče procesa odlučivanja, što se tiče učešća u savetima mesnih zajednica. I to je nešto na čemu ćemo u narednom periodu morati puno da radimo. A radit ćemo na taj način što ćemo obilaziti razna udruženja, obilazit ćemo sela, potrudit ćemo se da žene sa sela aktiviramo. Danijela Sredović je osnivač udruženja i naglašava da pored izrade predmeta za domaćinstvo, pripreme hrane, članice učestvuju u akcijama pomoći socijalno ugroženim, želeći da pokažu solidarnost i humanost. Naše udruženje postoji godinu i po dana. Imamo oko 30 aktivnih članica, trudimo se pre svega da zaživimo selo, da ne dozvolimo da se naše selo ugasi, da zadržimo mlade i da mlade devojke i žene naučimo nečemu što je bilo ranije, što su radile naše bake. Cilj osnivanja udruženja bio je pre svega da se pojača svest žena, da se jednostavno ekonomski ojačaju, a isto tako žene koje nisu u situaciji da mogu da priuštite sebi nešto, da nađemo načina da im pomognemo. Mi smo imali već nekoliko akcija gde smo obilazili starije žene i žene koje žive same, tako da je to dobilo ovako jako lep odjek u selu. U Jasici su boravili predstavnici Saveta za društvene delatnosti i Saveta za rodnu ravnopravnost grada Kruševca. Naredna akcija Udruženja žena Jasika je u nedelju 20. oktobra pod nazivom Jesen u mom sokaku, koje će prethoditi likovna kolonija.